već 3 godine za redom takmičenje Tehnološka studija slučaja organizuje Tehnološko-metaloški fakultet pod pokroviteljstvom Ministarstva nauke, prosvete i tehnološkog razvoja. Ove godine je takmičenje organizovano i uz podršku ambasade Kraljevine Norveške u Beogradu kroz projekat Evok Srbija. Ideja samog takmičenja je bila da se učenicima srednje škole približi posao tehnologa i približi jedan realan inženjerski problem vezan za temu održivog razvoja i zaštite životne sredine. S obzirom da je organizovano i uz pomoć projekta Evok Srbija, tema ovogodišnjeg takmičenja je bila kako smanjiti emisiju isparljivih organskih jedinjenja nekim idejama i nekim promenama u samom procesu proizvodnje ambalaže za prehrambenu industriju. Takmičenje je koncipirano tako da učenici dobiju zadatak, pošalju nam neka rešenja, to jest njihove predloge, timovi rade na rešavanju problema, što je jako bitno jer se na taj način ovo promoviše, taj timski rad kod mladih. Zatim naš stručni žiri bira finaliste i ove godine je bilo 10 timova u finalu i oni su branili svoje rešenja ovde na fakultetu pred komisijom od 5 članova i prva 3 tima su dobila nagrade. Pobednici ovogodišnjeg takmičenja su pokazali veliku inovativnost i to je nešto što je bilo presudno, ali moram da naglasim da smo mi iznenađeni iz godine u godinu koliko su rešenja inovativna, koliko oni, njihov pristup tom, znači tom zadatku i tim rešenjima i tačno se vidi koliko oni ulože truda i znanja i u sve to i taj timski rad, ovo je isto presudan kada je u pitanju dobar rezultat. Bili smo na Tech Case studiju koje se organizovalo u Tehnološko-metalaškom fakultetu ove godine na inicijativu studenta ovog fakulteta. Svako je imao svoj domen rada, ali smo svi bili uključeni u sve. Tako da smo imali svoj deo koji smo se većinom mi bavili, ali je svako naravno učestvovao i poznavali smo svaki segment ponaosob, smo poznavali celu prezentaciju, tako da je svako mogao sve da ispriča. Ali u samom istraživanju smo naravno morali da podelimo ko je šta radio kako bismo brže došli do rešenja. Pripreme za takmičenje počele su od dana kada smo dobili zadatak od strane Tehnološko-metaloškog fakulteta i od tog dana do polufinala smo radili na zadatku i istraživali. Istraživanje nam je trajalo 4 dana i u ta 4 dana smo našli projekat koji smo hteli da napravimo da bude moguć izvodljiv u našoj državi i da time pokažemo naše rešenje i zašto je ono bilo, da kažem, značajno inovativno. Na segmente koje smo se fokusirali su bili inovacije. To nam je bio glavni nekako zadatak, sporedan, da kažem, u odnosu na ove zadatke koje smo dobili. Odlučili smo da, iako smo trebali da smanjimo procenat isparenja proizvodnje ambalaže koja se ovde proizvodi, odlučili smo da napravimo novu ambalažu koja će da, ne samim tim što će da smanji procenat isparenja, već će i da smanji, to jest bit će potpuno biorazgradiva. Što smo gledali, da kažem, malo širu sliku zadatka i tako smo napravili naše rešenje. U jednom trenutku kada dođete prosto ovde i stanete na mesto i treba da prezentujete nešto, negde sve oko vas nestane, fokusirate se na to što ste uradili i prosto nema prepreka u vidu bilo kakvih tehničkih problema ili nečeg sličnog što bi moglo da vas zaustavi. Vi ste došli tu da pokažete neko znanje i odradite to što ste došli da odradite. Ja
Definitivno ovo takmičenje uticalo na moj razvoj, prosto jer probudi neko osvesti mlade ljude da je bitno da ambalaže koje koristimo svaki dan budu od materijala koji su mnogo zdraviji za konzumiranje, prosto da izbjegavamo tu plastiku koja svakodnevno okružuje nas i da smislimo neki inovativni način koji će da zameni plastiku, a isto tako biti bezbedna ambalaža i da će se moći podjednako koristiti. Za mene je ovo bio samo izazov, još jedan u nizu, i nisam ušla u njega radi bilo kakve nagrade ili bilo čega sličnog, već samo radi, da kažemo, još nekog izazova, još nečega što ću da stavim iza sebe. A ono što me možda mi je bilo najznačajnije u ovom takmičenju, bile su ljudske konekcije i novo društvo koje smo upoznali i rad sa ljudima koje ne poznajemo i slično. Pa ovo je jedno neponovljivo iskustvo, drugačije od svega što je nama pruženo kao srednjoškolcima, zato što se od nas zahteva da imamo znanja koja i ne stičemo u srednjim školama. I ovdje smo upoznali smo se novo društvo, divni ljudi koji organizuju ovo su nam izašli u susret što se svega tiče stvarno. I jedno, i taj ceo nastup i to iskustvo u nastupu mnogo znači za uvek će to trebati čime god da se bavimo. Na kraju uvek će nastup trebati i predstavljanje i govorničke vještine i sve to je svakako iskustvo koje treba proći. Cilj takmičenja je da se pomogne mladima u njihovoj profesionalnoj orijentaciji i uopšte ova ideja je potekla od studenata našeg fakulteta i takmičenje je organizovano i na inicijativu studentskog parlamenta fakulteta jer su oni želeli da pomognu srednjoškolcima da vide šta znači posao inženjera, šta znači raditi u industriji ili raditi, rešavati neke realne probleme i na taj način im pomoći prilikom izbora buduće profesije i školovanja.